Haha! Fuck. Jako sam ponosan na sebe, ovo je nešto što sam želeo od kad sam bio klinac. Izvinjam se, nisam navikao da pričam u kameru ako nema još nekoga. Da, kaciga crvenog moćnog rangera. I ono što je nešto što želim da napravim za nju, povodom nje, iz ovog razloga. Vidio? Viš kako se klati, pa nije to Dindolino, majku mu Božiju, treba neko postolje. Tako da rešio sam da napravim postolje za ovu kacigu i ideja mi je pala u sred noći. S obzirom da mi trebalo pola sata da napravim sve to, nije toliko strašno. Kod softvera sam koristio Fusion 360 i je dobio Illustrator kako bih izvukao šablon, da tako kažem, dizajn, i prevukao ga kao SVG u taj Fusion 360 i samo malo ekstrude i to je to. Oni koji znaju šta pričam, to je super. Za vas koji ne znate, nisam toliko vičan na objašnjavanju. Dva glavna dela, zapravo tri, pošto je ovo spojeno kako ne bih gubio previše materijala na 3D štampi. Sad je red da se spoji sve ovo, ali pre toga mora se baza ojačati, to je dati neka težina čisto kako bi samo postolje imalo daleko niže težište. Svestan sam da je ovdje apsolutni haos, kako Ameri kažu, sorry not sorry. Šta je ideja? Znači, ovo je cev koji sam nabavio u Radisami, koja će biti samo osnova. To se naglavi tačno ovdje, ali je lepo skliznulo. I ovaj poklopac ide preko i jako je lepo snag ovdje. Šta je problem? Ovo nije dovoljno čvrsto, znači ovo nije dovoljno teško, kaciga i dalje teža, tako da je težište daleko više nego što bi trebalo. Ono što ću sada pokušam da uradim jeste da probušim ovdje rupe, da stavim šrafove i preko toga prelijem gips, napravim šikalu od ovoga. Neću ga skidati, mrzi me, apsolutno nema potrebe. Ok, mogu bi se reći da domislio s obzirom da ovdje imam jedan kotor žice koji sam nametao na ovo čudo od filamenta, ne znam šta da radim, preko 30 ovih koturova praznih, čuvam ih tako za crne dane, tako da ja mislim da je bolje da jednostavno uzmem i od ovoga napravim armaturu, što bi se rekao. 4 komada bit će sasvim dovoljno. I to ću da uradim tako, pošto je ovo plastika i ovo je plastika, bože moj. Jednostavno, da se ne bi drndao, palio bušilicu, šta ti ja znam. Lepo ja to uzem, zagrejem. I buši! Sad treba naći ove iste rupe, s obzirom da sam buljeo u ovu vatru, baš mi sve ide pred očima, tako da želite mi sreću. Okej, ajde manje. A sad, ajde. Ajde se. Samo kada napravim ovdje makar malo red, znači sad mi je sređen osim ovog stola, pošto na njemu to stakle nešto radi u kraju. Tako da ono poznati haos, a u svakom slučaju sad ovo treba staviti tu, još treba malo očistiti ovaj deo ovdje gdje mi je. Da, razlog zašto sam stavio ovo, ako nisam već pomenuo, pošto sam već zaboravio, ovo papir pomešan sa drvom koji sam preko, jeste da 3D štampa, ukoliko nije dodatno podešena, je porozna. Porozna u smislu da vi ne možete oštampati tek tako neku čašu ili flašu. Realno ne preporučuje se, jer materijal koji se štampa nije baš netoksičan. Sve ovo je neka vrsta plastike. Iako ja ovdje koristim jelej ili polilatičnu kiselinu. Morat ću malo promijeniti kameru. Na engleskom Gugan kod nas nema skraćenice. Pištolj za vreli silikon ili vreli pištolj. Ili ti, gospođo, da li znate gde stoji onaj pištolj što greje silikon što ide u patronu u njemu?
Tada! Sad treba napraviti kalup. Ok, ovaj silikon je dovoljno ugrijan, kako znam. Ajde! Ajde, napravimo kalup. Ok, ovo je sad neka viša matematika za mene, pošto treba ići po povodu i treba otprilike držati neki pravilan oblik. Malo još da popravim i nije, red je da test fitujem. Ovim čašicu koju sam koristio za Drvofix i crni toner, a možete da vidite ovdje u kraju. Da premažem čisto ovo kako ne bi koristio primer, pošto je bilo 2 sata ujutro. Potom da će ovdje biti dovoljno. To se čuva od Bog te pita kad. Tako da to ubacujem ovdje unutra i trudim se da ne sjedem apsolutno sve što se nalazi okolo. Ok, ovdje po vodu. Ok, izmiješao sam gips i vodu i red je da sipam nežno, kao kada izlivate temelj. Inače, jedan life hack, što brže mešate vodu i gips, to je brža reakcija. Ista fora vam je sa epoksijom. Ovdje što je malo kanulo, nema veze, to će se lako, bukvalno odlomiti. Upravo zbog toga sam pravio kalup. Evo sad. Da izravnamo. A sada čekamo neki sat vremena. Mešao sam gips ceo dan. Ok, gips je odlično stvrdno, i ostalo je malo da očistim čitavo postoje, da ga spojim super lepkom i da ga ofarmam, što ću naravno uraditi napolju, kako ne bih patio tokom noći, jer spavam u ovoj sobi, hvala Bogu, a audio ću morati da isključim čisto kako se komšijski zvuci, glasovi, šta god, ne bi mešali sa samim procesom. Uživajte u random muzici koju sam našao na YouTube-u, koja je besplatna i neću dobiti copyright strike, tako nešto. Ja. Naravno, za Boga ne mogu da napravim nešto da se ne potpišem. Đole. Dok čekam da se boja izvetri, odlučio sam da oštapam glavu koji će ići na vrh tog štapa, čisto kako ne bi oštilo unutrašnjost kacige, iako unutra ima sunđer. Ok, dok čekam da se oštampa glava štapa i da se izvetri autolak, mislim da bi apsolutno bilo ok da pokažem i ovdje na YouTube-u kako zapravo izgleda ta kaciga koju sam napravio. Znači, cijela kaciga je 3D štampa, kao i ove kopčice. Nisam mogao da nađem polja, da nisu od pol metra na internetu, ni ovdje u Zrenjaninu, a iznutra su elastike i preko sunđer. Čisto kako me ne bi žuljelo i kako bi malo podiglo. A sada, da ja to namontiram sebi na ugla.
savršeno, mislim, meni savršeno odgovara zato što sam morao dodatno podešavam ovaj ovde dole otvor. Imam dovoljno vazduha, jer ovde postoji mali osip. Sam vizir je providna folija 4 formata, ona za skripte, za koričenje i možda nakupujem, prodajem pol metra sa 3 metra ovog čuda za zatanivanje stakla 100%. Tako da ono, ja sam srećan. Ok, iako može da se diše, nije baš najbolje, jer kad pričam, ostavim da mi fali kiseonika. A ono, bože moj, za jedan Gamescom, ja mislim da ću preživeti. Ok, ovo čudo se dovoljno izvetrilo kako se ne bi svi bunili u kući, jer inače jako smrdi s obzirom da je auto lak. I da, setio sam se da sam ovo dizajnirao da je crno, tako da sam jednostavno prefarbao šipku crnom bojom i to nisam snimio. Sada je red da se ovo popuni crvenom bojom. Kako ne bih ja to sve lepo farbao četicom, ja ću da uzem i sve to nanesem šprici. I za to će mi pomoći malo razvodnjenog alkohola. Krećemo od nešto malo vode, sve odokativno. Idealno bi bila neka čašica, ali nema više platnih čaša. U to ubacujem crveni toner. Onako zadosta. I malo brown. Tako što nešto ima ovdje unutra. Growfix, koji u svojoj osnovi beo. Kako bi ovo bilo malčice gušće nego inače, a da ipak može kroz špric da se protera. Dobra stvar ovoga je što može se zapuši da bi se mešalo izlako sok od jagode. Oni koji se plaše igle, mislim da bi sad bio red da okrenete glavu. Ok, ovo ću sad malo da pustim da se osuši preko noći i onda ću vlažnom krpom kada se legne sve ovo i povuče na zidove zbog kapilarnog efekta, svake tečnosti, jednostavno da prebrišem ovo sa gornjeg sloja i bit će čisto. Ozbiljno. Sad ovako nisko. Prošla je noć, ja sam lepo spavao i boja se osušila. Autolak je uspešno ispario, tako da
nadam se da vam se svidelo i da ste kvalitetno proveli ovih 15 plus minuta. Što se tiče daljeg snimanja, nemam trenutno nikakvu ideju, ali ukoliko vi imate i želite nešto da mi preporučite, postavite neko pitanje, kontaktirajte me preko Instagrama, možete i ovdje u komentarima, iako ću slabo gledati, to vam obećavam. Tako da vidimo se sljedeći put. Nadam se uskoro. Doviđenja.